A sledeće subota, odnosno prve koja dolazi 13. jula, u Zrenjaninu će se otvoriti jedno novo, super cool, što ja volim da kažem, mesto u Zrenjaninu kada je muzika i umetnost uopšte u pitanju, Indigo Art Club, koji se nalazi u Zmajovinoj broj 5. Ja sam to negde na svom Instagram profilu već i najavila i na moje veliko zadovoljstvo meni sada pridružuje Mihajlo Sporin, jedan od osnivača, da kažemo, ovoga kluba, čije je ideja bila da se on otvori upravo ovde u Zrenjaninu i čućemo od njega nešto više o tome šta možemo sve očekivati tamo, ne samo u toku ovog leta, nego tako generalno kada posetimo ovaj klub. Eto, Mihajlo, kao što rekoh, negde već je viralno i odjeknula ta vest da se otvara novi klub u Zrenjaninu i eto, i prva ja dobila sam dosta upita na tu temu o čemu se radi, odakle, zbog čega, ko to otvara. Ajde da malo sad demistifikujemo tu priču, ali tako i našim gledalcima. To je zapravo jedna interesantna priča, se nalazi u backgroundu, ali tako, ovog kluba, to je jedno poznanstvo u Kini, odatle je sve krenulo. Hajde da ti nam u stvari ispričaj kako se rodila ideja. Tako je. Prvo, hvala vam na pozivu za emisiju. U pitanju je interesantna priča, zapravo jedno lepo prijateljstvo koje se dogodilo tokom mog boravka u Kini. I par ljudi koji se okupilo tamo, koji su bili zainteresovani u tom trenutku za muziku, zapravo mi smo svirali tamo. Jedan moj prijatelj iz Italije, Fabiano Zanki, koji je inače učesnik, tačnije jedan od osnivača art kluba Indigo, naš prijatelj iz Francuske, Antoine, i još gomila ljudi koji su bila, naravno, bilo je dosta stranaca u tom periodu u Kini i sad još uvek. Jednostavno, došli smo na ideju da otvorimo jedan umetnički klub koji će obuhvatiti razne vrste umetnosti na jednom mestu. Mislim da Zrenjanin kao grad koji ima šta da ponudi, zapravo zaslužuje jedno mesto toga tipa. Ovo je nešto novo, nešto interesantno, vidjet ćemo svakakve razne aktivnosti vezane za umetnost. Imamo galerijski prostor, imat ćemo izložbeni prostor. Naš prijatelj iz Venecije se bavi duvanjem staka, njegova porodica je stara porodica koja radi Murano već godinama u Italiji. Tako da ćemo vidjeti nešto interesantno i po tom pitanju, po pitanju skulptura, kao i muzike. Znači, to je zaista jedan interesantan spoj, sad razmišljam, je li tako, italijanske i srpske umetnosti, da, prikazan, je li da? Tako je. Tokom mog boravka u Kini imao sam priliku da izlažem čak tri puta svoje neke radove vezane za slikarstvo i tamo sam upoznao dosta ljudi, pogotovo lokalnog kineskog stanovništva koje je bilo jako zainteresovano za to šta mi imamo da pružimo, jer je njima naravno to sve novo tamo. Tako da očekujem čak i gosti iz Kine, nadam se, vidjet ćemo, ne mogu da vam obećam, ali nadam se da će doći. Isto je interesantna priča, moj prijatelj iz Kine koji je isto slikar, koji inače boravio već u Zrenjaninu kao moj gost i izlagao je u kulturnom centru Zrenjanina. Ja i znam i sećam se kada je to i bilo, tačno se sećam. Da li se toga možemo očekivati, možda na samom otvaranju, da će biti već postavljena izložba nekih slika tvojih ili... Na otvaranju ćemo vidjeti da li ćemo uopšte ulaziti u ta izlagačka sezona, ćemo ostaviti program za neko, programske aktivnosti ćemo ostaviti za kasnije, ali sada će biti veliko otvaranje, dva DJ-a, tako da očekujemo veliki odziv i nadamo se da će sve proći u najboljem redu. Naravno, pozivam ovom prilikom sve zainteresovane u subotu 13. da nam se pridruže na veliko otvaranje kluba, art kluba Indigo. E sad, da pomenuo si, dakle, bit će DJ-vi na otvaranju, negde se nameće, ali tako i logično pitanje, i muzičar si ishodno i tome, da li će biti žive svirke? Biće žive svirke, opet vidjet ćemo da li ćemo uspjeti da, trenutno neka ideja je bila, pošto imamo veliku baštu, da otvorimo sa DJ-em napolje, jedan DJ unutra i jedan DJ napolje, namestimo jednu lepu priču. Svirke će biti organizovane u dogledno vreme, kada za to bude malo drugačijih uslova. Dobro, ali negde radi se na tome. Radi se na tome i svakako će, svakako programske aktivnosti će svakako obuhvatiti i taj segment, zato što, kažem, opet ima dosta
bendova i u gradu kojima treba dati šansu. Inače, klub je otvoren sa idejom da nove mlade ljude promovišemo kako u gradu, tako i u okolini. A mislim, zaista imamo... Jeste, Zrenjanin je poznat pre svega tako kao grad, zaista mnogo talentovanih muzičara i šteta da negde ne dobiju tako, šansu da se pojave na pozornici. To je to ono što možemo očekivati, rekao se, dakle, već sledeće subote, veliko otvaranje uz živu muziku. Da li će se po nečemu razlikovati ponuda onoga što se može popiti, ne znam, kod vas? Na čemu je akcenat? Pa, akcenat je na klubskim aktivnostima vezano za umetnost i za kulturu. To je najveći akcenat. Sve ostalo je dodatna ponuda kluba koja je onako široka. Tako da bit će interesantnih stvari, ja planiram neki vid isto video umetnosti da ubacimo, eventualno neke filmske večeri, dokumentarce, tribine, zvao sam dosta kvalitetna ekipa, treba da se okupi oko ovog projekta, kao što je na primjer Nikola Vranković, moj dobar prijatelj iz Blockouta, koji planiram da zovem u budućnosti za neku vrstu tribina, cela ekipa iz pozorišta, iz grada će biti tu, tako da mislim da će biti vrlo interesantno. Zato što je jako šarolika priča, nije samo fokusirana na jedan sam. A da li postoji neka ciljna grupa koja, ajde kažemo, možda najviše dobrodošla kod vas u okrugu? Kada kažem ciljna grupa, mislim na uzrast. Da li su to od 7 do 77, je li tako? Potpuno svi. Da li si, Mihajlo, nekada sanjao, a šta da ćeš se kao umetnik baviti ugostiteljstvom? Pa sad, to pitanje je malo čudno, ipak je tu, kažem, kao klub činimo, dosta ljudi čini organizaciju ovog kluba. Ja sam više zadužen za neke programske aktivnosti vezano za umetnost i za muziku. Naravno, postoje drugi ljudi koji se bave time, ali nisam u suštini. Do duše, ranije je bilo nekih pokušaja, više uspešnih ili manje, ali... Generalno je za mene iznenađenje, da. Još moram jednu stvar da te pitam, da li je tačno da, ajde kažemo, jesi ti jedan od razloga što je Fabiano, tako? Fabiano, da. Odlučio da uloži ovde u Zrenjaninu, da li je tačno da se on i zaljubio ovde u Zrenjaninu, našao i ljubav svoju? Tačno je da se zaljubio u Zrenjaninu, što je vrlo... Pa kako i da se ne zaljubi, mislim, ovde zaista. Kako i da se ne zaljubi, pa jest, mi imamo divnih ljudi ovde. Da, posebno jedna Sanja, tako da potpuno ga razumemo. Stvarno ne poznajem tu osobu, tako da ne. Hvala ti, Mihajlo, puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Dakle, pozivamo sve da sledeće subote 13. Zmajovina 5, klub Indigo, veliko otvaranje. Hvala vama na medijskoj podršci i na svakoj ostale podršci. To su uvek za lepe stvari koje se dešavaju. Hvala vam najlepše. Hvala još jednom.